Ja sam Dušan Milošević iz Surčina, bavim se poljoprivrednom proizvodnjom. Obrađujem 260 jutara zemlje. Sejemo kukuruz, pšenicu i suncokret od kultura. Setva je bila vrlo izazovna jer je zemljište bilo dosta tvrdo i dosta nezgodno za obradu. Setva je obavljena u drugoj polovini oktobra. Uspešno, pa bilo je dosta izazova. Prvo velike količine padavina koje su dosta pravile probleme u toku godine. To je prouzrokovalo dosta bolesti, ali smo sa glanikinim preparatima uspeli da zaštitimo pšenicu. Prvi tretman u pšenici rađen je fungicid Pilon Plus od Galenike fitofarmacije i rađena je folijena prihrana Foligal Turbo P. Preparat Pilon Plus je odlično zaštitio i listnu masu kod pšenice. Kao što se vidi, listna masa je zdrava, zdrav je klas, pšenica je odlično sačuvana i verujem da će biti dobri prinos. Jesmo, prvi put smo koristili, baš smo zadovoljni i sa cenom pristupačnom i kako je uradio posao u pšenici. I u ječmu i u tritikalu. Preparatom Pilon Plus smo izuzetno zadovoljni, sljedećeg godina ćemo ga uvrstiti u celu površinu pod pšenicom i ječmom. U ovako teškoj godini zaštitili smo pšenicu kompletno i možemo svima toplo da ga preporučimo da ga koriste u njihovoj proizvodnji. U zaštiti klasa koristili smo preparat Duplex Pro, to je bila druga zaštita, preparat je odlično zaštitio klas, nema fuzarijuma, imali smo dosta kiše, ceo maj bio kišovit, ali je preparat odlično zaštitio klas i do sada su zadovoljni. U prvom tretmanu zajedno sa herbicidom i fungicidom Pilon Plus korišćen je folijarni preparat Foligal Turbo P. Dosta smo zadovoljni s tim preparatom, odmah je dosta dobru boju dobila, dobro je podnela i tretman herbicidom, nije doživjela šok, baš smo zadovoljni i sa tim preparatom. Izuzetno smo zadovoljni, dolaze na teren i kad su loši vremenski uslovi, kiša, sneg, velika temperatura, uvek su tu, uvek izađu u susret, uvek rešimo probleme, brzo. I to je to, baš smo zadovoljni. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.